njeno predskazanje bilo, to ste mi privatno rekli, kad je bilo bombardovanje, kad ste vidjeli sliku mosta, da. To njeno predskazanje. Jeste, to je bio motiv da ja uopšte, to je bila inicijalna kapitulacija. Shvatili ste zapravo da u tom momentu da pišete ja to što ste... knjigu, da ja napišem knjigu, znači tad kad sam vidjela, ja se čak nisam ni setila, sam kad sam vidjela neke scene iz bombardovanja na Kuršumlijskom mostu, ja sam samo imala osjećaj da sam ja to već preživela. I samo sam se pitala šta se to dešava, ja sam ovo videla, ja sam ovde bila, a onda se ispostavilo da sam ja u stvari imala sliku koju ona meni pričajući u transu, pritom samo da naglasim da ona jako teško govorila srpski, tako da sam sve vreme imala prevodioce, ali on, to je još jedan adut više koliko je u stvari bila moćna da meni prenese slike. Da. Preko prevodioca, da ja vidim to što ona vidi, da ja to sve napišem u Večernjim novostima i kad sam sutradan iskopala iz one gomile tekstova tu reportažu i videla da je to i videla koliko je još stvari predvidela i tek još posle izvesnog broja godina videla koliko je stvari predvidela, ko što je slučaj na primjer sa malom Milicom koja je na kraju postala i svetica i ja sam zaista, rekla sam sebi sutradan. Ujutru ja moram da napišem knjigu. Tako da sam knjigu u stvari i napisala za vreme NATO bombardovanja. A postoje neka živa Rusalja, kako kaže? One koje sam ja intervjuisala i koje sam pominjala u knjigama, od tih Rusalja ne. Ja sam inače intervjuisala samo 4 Rusalje. Znači ne pričam sada o Vračarama, nego pričam o Rusaljama koje padaju u trans.